U Srbiji, pa tako i u Beogradu, postoji jedan divan običaj da se menjaju nazivi ulice. Što je u stvari i dobro. Da se čovek ne navikne na nešto, a pogotovo na neka imena koja su iritirajuća. Ova ulica gde se nalazi spomenik grčkom političaru Venizelosu nekad se zvala Đura Đaković, jer Đuri je u stvari ime Đuro. Tako da na početku ulice nalazi se spomenik i sad Đuru Đakoviću, a na kraju Venizelosu. Dobro je znati da je Venizelos zabeležen u zvaničnoj istoriji kao veliki prijatelj srpskog naroda. I u njegovo vreme, posle Prvog svjetskog rata, isterano je iz Grčke na stotine hiljada Srba, nekad i na vrlo brutalan način, jer ljudi se, kao što znamo, ne odlučuju tako lako da napuste svoje kuće i da odu negde na drugo mesto, pogotovo u drugu državu. Ovaj Venizelos ili Venizelis je čovek za čije vlade došlo do velikog progona Srba. Ali, pošto mi živimo u mitu velikog srpsko-grčkog prijateljstva, možda to nije loše znati. Još uvek nemamo tačan podatak koliko je stotina hiljada Srba u vreme Venizelosa isterano iz Grčke. Ti su Srbi napustili Grčku i počeo je pritisak na njih odmah posle 1920. godine, kada su se mnogi od njih odselili u tadašnju državu Srba, Hrvata i Slovenaca, potonju Jugoslaviju od 1930. I tu su živeli kao Srbi do kraja Drugog svjetskog rata, kada su dolaskom komunista na vlast prebačeni promenom prezimena u Makedonce. Eto, to je jedna, da kažem, mala vinjeta o našim zabludama srpsko-grčkog prijateljstva. Još bih kratko rekao nešto o Venizelisu. Vidite, on je učestvovao u toj pobuni Grka u ustanku krajem 19. veka, ustanku Grka na Kritu protiv Turaka. Ali glavni junak tog ustanka je Grk Zorba, koga igra u poznatom filmu koji je proslavio Roman Kazantzakisa, koga igra Anthony Quinn. I onaj Amerikanac Alan Bates, kasnije postao poznati glumac. Šta je poenta? Poenta je da je Grk Zorba u stvari Grk Srbin. I to je čovek koji je imao velikog udela u ratu protiv Turaka. A šta se desilo sa Zorbom na kraju? To je dobro znati. Uzmite roman pa pročitajte, ali ja ću vam reći. Vratio se u Srbiju. Već u dubokim godinama. Oženio se i dobio decu. Zato se roman i zove Grk Srbija. A što se tiče Đure Đakovića, njegova zvanična pa i jedina biografija kaže da je bio metalski radnik, aktivan tokom 20. godina 20. veka u komunističkom, socijalističkom, nazovite ga kako god hoćete, pokretu. Kao takav perspektivan, poslat je na doškolovavanje na specijalne kurseve koje organizovala Kominterna u Sovjetski savez. Ideja Kominterne je bila da ne može usaditi komunizam na prostore Kraljevine Jugoslavije ukoliko srpstvu ne slomi kičmu. I taj rad je trajao i njegovi efekti se osjećaju i danas. Tako možemo reći da u jednom trenutku Đuro Đaković, koji je možda bio i pošten čovjek, imao svoje ideale, postao u suštini agent Kominterne. A samim tim
ušao u antisrpski proces. Eto, Đura je nastradao tako što je vjerojatno streljan od strane policije i danas ima još jedan spomenik na Kalemegdanu koji se nalazi sa još tri spomenika u takozvanoj aleji ili redu narodnih heroja. Što je interesantno, s obzirom da je on proglašen za narodnog heroja mnogo pre narodno-oslobodilačke borbe, jer je ubijen 1929. Eto, to su te vinjete i možete se sami obavestiti, pogledati i razmisliti i vidjeti i predložiti kako bi danas moglo da se zove bivša ulica Đura Đakovića, a današnja Venizelisa. Mislim da mi imamo dovoljno ljudi koji su zaslužili da jedna tako dugačka i široka ulica ponese drugo ime. Nalazimo se na uglu čuvenih beogradskih ulica, neću vam reći kako se zovu, pošto ja i ne znam. Šalim se, znam. Evo o čemu se radi. Ovo je jedan obelisk koji je došao sa druge planete, iz drugog područja, iz Evropske unije, iz države koja se danas zove Slovenija. On je, ne znam tačno šta predstavlja, a posvećen je austrijskom cenzoru Jerneju Kopitaru. Ne znam kakve on veze ima s nama, sem što je vodio računa da Vuk Karadžić ne pretera u srbovanju. On ga je držao na pristojnom nivou. Ova pukotina valjda predstavlja Jerneja Kopitara. Vidite. I tamo negde piše nešto, ima ćirilicom i ABC Čedom. Evo, tamo s one strane piše nešto dole. Jernej Kopitar, kad je živeo, to je 18. 19. vek, mesto Ljubljana, mesto Beograd. Mesto Beograd. I ovdje isto. I to je to, taj obelisk. To je metal, evo. Ne znam da li se čulo. Ima metalni eho. Ovo... Ja nemam reći. Ne znam šta bi više rekao o ovome. To je stavljeno skoro, pre 2-3 nedelje. Vidite ono stepenište što su napravili od nekog betona, ne znam od čega. Ja sam mislio, pošto je to prostor koji nije dovoljno iskorišćen, da bi tu mogle da se postave možda u bronzi ili u nekom drugom materijalu naši vojnici Jugoslovenske narodne armije koje su Slovenci streljali kad su se odvajali. To su regruti koje su naši zadrigli čopo generali poslali u Sloveniju da budu ubijeni kao glineni golubovi. Mučki s leđa, snajperima i tako. Niko danas ne zna koliko je tih dečaka nastradalo. Govori se o nekoliko desetina. Pokušajte negde da nađete broj. Znači, lepo bi bilo ovdje Jernej Kopitar, a tamo žrtve slovenačkog odvajanja od Jugoslavije. Pritom ja nemam ništa protiv što su se odvojili, ali nisu morali da nam pobiju tu decu. I dobro je da su otišli. Eto, nadam se da ste shvatili o čemu se radi. Znači, monolit ili nešto tako.
šta da se kaže? Ima ovakvih ogromnih spomenika još. Jedan je tamo žrtvama nemačkog iživljavanja 41. u Beogradu, što su vešali ljude na Terazijama. To ćemo da snimimo drugi put. To isto bez veze, tako stoji nešto, ne može da se provali uopšte šta je. Eto. Dobro, idemo dalje. Nalazimo se na jednom fantastičnom mestu. Ovo nije pista nosača aviona. Ovo je park. Iza mene je crkva Svetog Marka. Nju ste već videli kad smo govorili o spomeniku Lebdećem, spomeniku Patrijarhu Pavlu. A sada ćemo pogledati interesantnu jednu pojavu. Evo, to je zastava, ja sam prepoznao zastavu Azerbejdžana. I ovo je neki čovek, ne znam ko je, ali pročitaću. Hajdar Alijev, nacionalni lider azerbejdžanskog naroda. Dobro. On je verovatno nešto uradio za Srbiju. Ja ne znam šta, možda vi mladi znate, znate? Ne. Eto, pogledajte, to zastava se vije. Eto. Šta da... Ja nemam reči. Ne znam šta predstavlja ovaj spomenik. Idemo preko puta. Tamo se vije srpska državna zastava. Kako znamo da je državna? Tako što ima grb. Jeste znali to? Znači, ne smete da kačite ovu zastavu ako nije državni praznik. A ako hoćete da je kačite, onda morate da... bez grba. To možete. Evo. Ovo je fantazija, ja sam prezadovoljan. Ne znam. Tako nekako. Ovo je Miodrag Pavić. On je pisao Hazarski rečnik. Vjerojatno to ima veze sa Azerbejdžanom. Ja ne znam, nisam čitao Hazarski rečnik. Ili sam ga čitao, ali ne mogu ničeg da se setim. To je jedna druga priča. On je inače bio moj profesor na fakultetu filozofskom, na grupi za istoriju, i njega se sećam da je bio drugi ili prvi, smenjivo se po dosadnim predavanjima. On je umro i stalno su se borili on i Sima Ćirković, profesori, za primat u najdosadnijim predavanjima koje ne mogu da se prežive sem ako zaspite. On je meni tako ostao u sećanju. Inače, radio je bio učesnik u čuvenoj ediciji Stara srpska književnost, koje su radile Srpska književna zadruga i mislim Biggs. I on je tu bio jedan od članova tog nekog odbora. Tako, toga se sećam kao kroz maglu. I zadovoljan sam. Jednog dana možda će mu se odseći glava i tu će se zašrafiti moja. Pošto je velika sad borba na YouTube-u, da li u stvari ja želim da mi se napravi spomenik. Naravno da želim. Ali mislim da ovaj spomenik mali. I to sam pominjao i to nije ništa novo. Recimo, jedan od mojih omiljenih rimskih vladara, Neron, on je sekao glave i zašrafljivo svoje.
On je bio poznat po tome i možda bi mogao i tamo da bude moja glava na dva mesta. Eto, ne bih hteo da davim, možda sam malo i udavio, ali po meni ovo je stvarno fantazija. Ne znam čemu služe one, pogotovo onaj tamo, ovaj spomenik, eto, pozdravljam i vidimo se, nadam se, neki sledeći put, da ću možda malo i da recitujem i tako, kad budemo kod spomenika srpskih pesnika i junaka.